Oni su obeležili novosadsku muzičku scenu 90. godina prošlog, kao i prve godine ovog veka. Od samog početka pevaju samo hard rock balade i to isključivo na engleskom jeziku, a pored toga prepoznatljivi su i po specifičnom vokalu frontmana Milana Mumina. A kako Love Hunters se zvuče u akustičnoj varijanti, Knježevčani su imali prilike da čuju na koncertu u Domu kulture. Ovo je klasična postava Huntersa, samo pri, onako malo primerenije akustik. Namenjeno u suštini su gitarski aranžmani nas dvojice blago promenjeni. Po mišljenju mnogih, uz tu akustiku još bolje dolazi moj senzibilitet i moj glas do izražaja. Često ljudima smeta ta galama, mada ja i dalje volim, ne puštam i dalje taj verovatno, kad ostarim skroz, onda ću otići skroz akustiku. Ali, kažem, malo smo i prisiljeni da pravimo ovakve i onakve kompromise. Ne bih rekao trule, nisu ovo bila truli kompromise, nego onako manji i veći kompromisi su u pitanju zbog ovih onih prostora, zbog ovih i onih financija, zbog ovih i onih troškova i onda tako da se dovijamo na raznorazne načine, uvek misleći da je bolje da budem prisutan na bilo koji način nego da ne budem prisutan. Mumin trenutno živi na relaciji New York-Novi Sad, ali planira da se od proleća vrati u Srbiju, a već su planirani i neki nastupi. Jako mi je drago da smo uspeli ovo izorganizirati u Knjaževcu, jer i u doba ono najveće ekspanzije Huntersa bili smo u Nišu par puta, bili smo u Zaječaru na Gitarijadama par puta i u Paraćinu jednom. Ja nikad nisam, nažalost, do sada bio u Knjaževcu i evo sad smo ostvarili saradnju sa vašim kulturnim centrom, tako da već imam neke garancije da ćemo s proleća, kad se i definitivno vratim, uraditi i Nišvilu Nišu i da ćemo spojiti naravno to sve sa Knjaževcom na nekom otvorenom prostoru ili neku letnu svirku upriličiti u nekoj od bašti ili prostora, pa ćemo vezati. Ove godine očekuje se i premijera prvog srpskog rock mjuzikla Love Hunter, Songs from a Yellow Cab, koji je inspirisan stvarnim događajima iz Muminovog života.